Uzbudljiva međunarodna razmena đaka ove godine donela je jednu posebnu učenicu u Staru Pazovu, Francisco Pascale Mamani Rojas, koja je stigla iz dalekog Čilea. U potrazi za novim iskustvima i nečim potpuno drugačijim, ova hrabra 16-godišnjakinja odlučila je da njen dom u narednim mesecima bude upravo ovo sremsko mesto. Izabrala sam Srbiju zato što je skroz drugačija od Čilea. U mojoj zemlji većina učenika odlazi na razmenu u Ameriku, Francusku ili Italiju, a nikada u Srbiju. Ja sam prva koja je izabrala upravo Srbiju. Dolazak u Staru Pazovu bio je za nju pravi kulturološki šok. Ipak, Francisca je oduševljena srdačnošću i gostoprimstvom lokalnih ljudi i veoma brzo i lako se uklopila. Najviše mi se sviđaju ljudi u Srbiji. Svi su mnogo fini i druželjubivi. Stekla sam mnogo prijatelja i dečaka i devojčica, a najbolja drugarica mi je Ana, koja ide sa mnom u razred u 4D. Do sada je, kako to obično biva kada stranac poseti Srbiju, probala rakiju, ćevapi i burek, a dopadaju joj se palačinki i sutlijaš. Za dve nedelje, koliko boravi u našoj zemlji, naučila je i par reči. Nemoj, ćao, ja se zovem Francisca, idem u porodicu Tomačević. Francisca je smeštena kod jedne divne porodice u Novu Pazovu, koja joj je pružila ne samo krov nad glavom, već i toplinu porodičnog okruženja. Svrha ovog programa je upravo da i naši đaci ovde se upoznaju sa novom kulturom, da saznaju nešto novo o nekoj zemlji, a i ona takođe o Srbiji, da nauči takođe srpski, da iskusi život u jednoj tipično srpskoj porodici i da vidi kakav je naš školski sistem. Zanimljivo je to da Francisca nikada nije videla sneg, te se veoma raduje na dolazećoj zimi u Srbiji i sa nestrpljenjem čeka da ispuni svoj san. Ova Čileanka je odličan učenik i planira da u budućnosti studira medicinu.